migranti zbog ovoga imao. Snimao najtako, meni je bilo podmulno kako je snimao. Da nije pala sad u kodu kako ne, zato da sad da vidimo da tam ću skinuti. Stane da dotočim gorivo. Moraš. Hoću da skinem sve. Mislim da smo trebali u Han da uđemo, Iko. Ne. Ide se po... Ako uđeš u Han, onda možda ideš samo po autoput. Ne, ja mislim da je... Ovo je stari put. Ja mislim da je obrnuto, ovdje se izlazi na autoput. Sad će kucamo na mape, zato je. Kucaj, ali ja koliko znam, išao sam prošli put sa ovo za Vranje i znam. Pa dobro, onda okej. Slobodno, nemoj da se paš, samo po taj put. Zato sam ja stao. Zato sam ja stao, čas da ih zakačimo. Već mašine, akumulatori starog vožđe. Pradevne jedno mesto, ne drugo prodavao. Moć. Krećemo, ženče. Svadba, svadba! Još 15 km. Zato ostavljam u kameri tu da se napuni, ona da se napuni, a tu još nijem toga.
Sreća pa ima kola pa ono, znaš. Aj bez ološke.